A on? Pa ja mislim sa njim? Pa sa njim to je već druga priča. Obe sazreli na nekom nivou i to. Pa znam šta da S Veljkom, on mi je on je moja prva ljubav, bukvalno sve, moje prvo u životu je sa njim bila. I žura se nevjerno sa njim? Pa ne, nisam, ali Ali ti je on prvi značajan. Značio mi je jako, da. Baš mi je značio, prvi, bukvalno, prvi poljubac u životu, onaj poljubac je meni bio s Veljkom, svi su to znali, to su baš pisalo se dosta o nama i to. Ali to ne mogu da kažem, nikad meni to nije bila veza, ko lupom, ko sobe, ja, ovo je stvarno nešto, nekako mi je uvek bilo to dečije, nekako znaš, kao simpatije i to, stvarno, ja kažem, bila sam stvarno zaljubljena u njega i dosta smo vremena provodili zajedno, ali nekako mi više, mislim, to više onako bilo ispotencirano, jer sam ja tu bila sa Anastasijom, živjela sam kod njih bukvalno, provela vreme sa njima i to, nije mi to bilo onako neka ljubav, kao, to je meni više bilo onako dečije, neka moja zaluđenost. Koliko si godina imala? Pa dete, šta ti je 14 godina? Pa da, to je klinačko. Pa da, nije to on je stvarno dobar dečko, majke mi, ne mogu ništa da kažem ružno za njega. To što je on u nekom svom svijetu što i takako greši, to kad se glupira, pravi probleme i to ne podržavam uopšte. Ali jebi ga. Meni njega najviše žara, on mnogo pati za svojim ocem. To je zbog čega je on najviše tako sa... Jednostavno, on to ne pokazuje, ali ja to znam jer sam bila pored njega, razumeš? To je nešto što njega najviše boli, što ne možeš da oprosti sebi da nema neko... On nema autoritet. Njemu niko nije autoritet. Ne, po meni nije. Ona pokuša. Pa nije da je ne sluša. Ceca stvarno svoju decu, jako ih čuva i voli. Ja, baš je stroga. Da, stroga jeste ona, ali slaba je ona i na nju i na njega, jako je slaba. Normalno, koji svaki roditelj. Ali pogotovo što je samohrana majka i povezana jako sa njima, hoće da im sve priušti životu, ništa da im ne fali, slučajno da se oni ne budu tužni, da pomisle da im nešto fali zbog tate i tako to. Pogotovo što stvarno njih dvoje su tako, naš ljudi ih baš onako zbog tate ume da ih budu jako, znaš i sam šta sve rade. Ona stvarno se trudi da maksimalno im priušti sve što im treba u životu. I stroga ona jeste, ume ona da se izdera, da kazni to, ali...